I ljudi, evo nas, pokazat ću vam jedan izvrstan trik. Ja sam izvrstan trik. Tu su Bicycle Guardians karte, s njima ćemo raditi. Sve ćemo kucati tu, uzmemo karte. Samo da namjestim kameru. Evo ga. I, znači, imamo karte. Evo došla je moja sestra da snima, pa ćemo nju pitati da ona uzme jednu kartu. Molite mi, zaberi jednu kartu. A vidi da snimam svoj klip. U redu, ajde. Hoćeš ovo? Evo, da im pokažem. Ja ću. Evo vidite, ovu sam kartu. Ja neću gledat. Pa neće gledat, evo ovu sam kartu izvukla. Evo ova. Stavimo je ovo i sad ću nešto napraviti iza leđa. Kao što vidite tu neke karte. Ja ću ti pomaknuti da ti ne upadam u kameru. Je li ovo vaša karta? Ne. Nije. Onda mi ne ide nešto. Je li ovo vaša karta? Ne. Što mi? Čekaj da vidim još neku kartu. Je li ovo vaša karta? Stavimo. I samo vidi sad ovo. I jesu ovo? Ne. Ali Da. ljudi, evo vaše karte. Sada slijedi objašnjenje trika. Ljudi, sad ćemo objasniti. Znači, uzmete normalno karte i počnete. I kažete, izaberite jednu kartu, on izabere na primjer ovu. Trojku trefni, ne gledate. I vi nju uzmete, ali ne smijete gledati. I sada, šta ja zapravo radim? Odbrojim jednu kartu, odbrojim dvije, tri. I sada ja ovako ispod ovih tri karte stavim ovu njihovu i poklopim. I onda ja ovo napravim. Je li ovo vaša karta? Naravno nije. Je li ovo? Nije. Znači trojka treća. I sad kad bi ja pokazao ovako, ovo je, ali ne ide tako, nego ovako napravite, ovako i ovo zamijenite, ovako, izravnate kao jednu kartu. Dobro. I stavite to na špil i kažete je li ovo vaša karta?
i neće biti. I onda samo ovo poklopite i uzmete ovu i stavite. To izgleda ovako. To izgleda ovako. Jel ovo nije hop hop izvlačite prvu a to je njihova karta, stavite ju i sad je gotovo, tek samo napravite ovo, neki potez i napravite nešto, potez i samo kažete ove nisu vaše karte, a ovo se nije. I to bi bilo sve za danas. Lajkujte i subscribeujte ovaj video. Bok!